loše stvari se samo nižu. Ana Ćurčić mora hitno na operaciju. Stanje se pogoršalo. Krenimo redom. Posljednjih dana Ani Ćurčić se samo loše stvari dešavaju. Prvo ju je ostavio Aca Bulića, a zatim je saznala da ju je varao sa Milenom Kačavendom. Da tu nije kraj lošim stvarima, govori i činjenica da Ćurčićeva mora hitno na operaciju. Čini se da je famoznoj životnoj ljubavi između Ane Ćurčić i Ace Bulića došao kraj. Sada su isplivale poruke u kojima se vidi da Bulić zaista ostavlja Anu, na što je ona reagovala mirno i dostojanstveno. Stvarno sam za tebe tu, Anđi. Sve što treba i ne treba. Jesu me šibale emocije opet. Nenormalno sam plakao svako večer skoro. Pisao pesme, vratio se u detinjstvo. Kada si izašla, znao sam da ti treba vreme da se oporaviš. I sve je počelo da se gasi. Opet da li iz nekog straha ili osjećaj, ne znam. Ne, evo, iskreno ti pišem, glasila je Bulićeva poruka upućena Ani. Naime, izgleda da je Milena Kačavenda bila u pravu i da je Bulić ostavio Anu. Da li će se njih dvoje ipak pomiriti ili je ovo definitivno kraj jedne velike ljubavi, ostaje da vidimo. U međuvremenu, veliki fan Ane Ćurčić, Almir Asanović, na sve načine pokušava da osvoji njeno srce. Nedavno je gostovao u emisiji Narod pita i javno joj izjavljivao ljubav. On se sada oglasio za domaće medije i tvrdi da je video Acu Bulića i Milenu Kačavendu kako se ljube. Aca nije za nju, znam da se muvao sa Milenom Kačavendom. Ona mu je partnerka sa kojom se muvao posle jedne emisije. Ljubili su se iza jednog ćoška. To mu nije jedina partnerka, ima ih na sve strane. Džabe Rolex sad kada nije iskren. On ima ženu u Engleskoj, dva deteta. Izustio je u jednom dahu Almir, pa se osvrnuo na Aninu i Bulićevu izgubljenu bebu, za koju i danas veruju da je živa. Borit ću se svim silama da nađem to dete jer ne mogu da gledam Anu koja godinama živi u laži i obmani. Pomoći ću joj da se dete nađe. Može se to naći, samo Ana da kaže neke detalje. Znam da je imalo 2,5 kilograma, sada je to devojka. Nadam se da je to dete u Italiji ili u blizini. Anu ne volim zbog masnih kolača, već iskreno, iz dubine duše, i svu ljubav sam posvetio njoj. Čak i verenički prsten sam kupio. Planiram da joj dam kada dođem u reality. Nadam se da će joj se svideti. Voleo bih da uđemo zajedno. Uz dužno poštovanje, Aca nije nikakav moćnik. Danas je teško to biti. Je li on plakao za Anom? Nije. Ja plačem svaki dan za njom. On je bio sa njom kada su bili klinci. Zabavljali se. Zašto nije našao to dete? Rekao je Almir. Ana je samo moja. Aca treba da mi je vrati. Bog je rekao da idem ka njoj, jer ispašta celog života. Ispašta i sada sa Bulićem. Nije bio iskren sa njom. Ana ne zna za sve njegove žene. Neko koji je ubijen u pojam kao ona ne može da primeti to. On ne može da joj pruži ljubav, samo bogatstvo. Bio je plan da Ana pobedi, dobije lovu, a da Bulić i Kačavenda to profućkaju. Sada je ušla kuma da pobedi. Naravno da se rastavljaju. Sve je laž i fora. Mene ne može da laže, neka pusti mene siromašno kod nje. Tu pripadam, ja njoj, ona meni, završava Almir. Inače, zbog Almira Asanovića, koji se u medijima predstavlja kao pukovnik i pilot ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane, oglasilo se i Ministarstvo odbrane. Radi istinitog obaveštavanja javnosti i sprečavanja dezinformacija, Ministarstvo odbrane saopštava da Almir Asanović, koji se u medijima predstavlja kao pukovnik i pilot ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane, nije pripadnik Vojske Srbije, niti je to ikada bio, navedeno je u saopštenju. Međutim, kako saznajemo,
Ana Ćurčić će morati na operaciju. Stanje se pogoršalo. Ovaj proces doveo je do strašnog deformiteta na licu. Drugoplasirana takmičarka Zadruge 6, Ana Ćurčić, otkrila je da planira da izvadi silikon iz usana. Ćurčićeva je progovorila o hiruškom zahvatu za koji se sprema i priznala da se operacije jako plaši. Ana je pre nekoliko godina u usne stavila silikon, zbog kog su joj se sada usne iskrivile. Kanim se da izvadim biopolimer, ali se plašim. Dobila sam asimetriju na usnama, ali eto, plašim se celog tog procesa, ispričala je Ana. Inače, i Aleksandra Nikolić nedavno je izvadila hirurškim putem biopolimer iz usana. Nikada više neću napraviti grešku da odem kod neproverenog hirurga. Usta su mi smetala jer su ružno izgledala i ružno su se snimala. Čovjek treba da bude onakav kakav je prirodno, a ne da se koriguje zbog trenda da sve bude što veće, a nekada je manje zapravo prelepo. Niko me nije nagovorio na operaciju, sama sam donela tu odluku, rekla je tada Nikolićeva. Nakon raskida Ane i Ace, svi se pitaju šta bi mogao da bude razlog iznenadnog raskida, a izvor blizak paru otkriva da je u pitanju pritisak koji Bulić nije želeo da trpi. Aca je do sada voleo da bude medijski aktivan, međutim, kada je Milena Kačavenda u javnosti počela da iznosi detalje koji ga kompromituju, Bulić je odlučio da više ne bude sa Anom, jer mu smeta da se o njemu iznose mračne tajne. Poručuje izvor blizak paru i dodaje. Ana se razočarala i ne osjeća se baš najbolje zbog svega što se dogodilo. U jednom trenutku je pomislila da potpiše ugovor sa produkcijom Elite i uđe u reality kako bi prebolela Bulića i ne mislila o njemu, zaključio je dobro obavešten izvor. Ana se je povodom raskida samo kratko oglasila i nije želela da iznosi detalje. Nemam komentar, dobro sam. A kada se sve to desilo, ne bih detaljisala, rekla je Ćurčićeva za medije.